Pozdrav! Pozdrav! Nije muđe, ne brinite. Ovde smo. Pinch, Banshee, Fortrex, sad će da ćemo Holy Dog i Camn. Danas ćemo igrati na vašu veliku radost i žalost, Heroes of the Storm. Neću danas Fortnite, jer hoću malo da iskuliram. Još uvijek me drži od juče, ono. Tako da, sutra obećam Fortnite, pikamo. Hvala da je face, Majo. Kada će Fort, Frost, oj, Jordan, šta mi zezaš? Oj, evo što igrati... E, može. Može i Minecraft, ali ne sad. Jebati, ja sve obećam, a nikada i da ispunim se. Jebati, da igram 500 igra. Ajde, može jedan dan. E, može umjesto Antranda da igramo Minecraft, može. Evo ću da igram Minecraft. Eto, može. Ja igram da mi premium malo ne igrati. Pa neću igrati na premium. Ok, Teo, hvala ti što si podelio live pre mene. Carina. Ivane, znači bit ćeš pušt u to kako budeš čitati komentare, ili će ti mi otak i da znam. Dobre. Mislim se da uključuje, what the fuck. No, u voice. Stavit ću pušt u to, kajca. Tako, okej. Da vidimo šta kažu. Kad će srce u kom za mene? Evo, ja imam srce. Ste vidjeli ovo na Instagramu za Fortnite? Biće vjerojatno neka dva skina, jedan će biti kao onaj drifter iz pete sezone, a drugi će biti kao neki kostur. E, drifter. Znam, a ono je skin što je koristilo, onaj... To nosio na masku, oni sa plan kosom. No, oni što ja koristim. Oni pede rozi. Urte, zovite me, ona dm. Golog Stefano, što krade devojke. Ako si igrao Genji, ako ga nemam. Bio free, nova rotacija ti je sada. Ajde, možeš screen. Pošto sva ne mogu da uđe. Piše, a ne ovaj ovo. E sad. Jel... Čekamo Camnete ili čekamo samo Jordan? Da, čekamo Camnete pa ću početi. Okej, dobro, ja sam počeo čisto malo da čevrljam. Čevrljam. Kako ste mi danas, moji Brodex i... Kada će doći kamne? Brodexice. Kame. Hm? Kame. Kažem, sam ne razmišljam, da dođem opšte, treba sutra da ustanem, a već je pola jedan. Pa nek onda spava. Rekom onda da spava. Aj, kreni on. Čakaj, da pokrenem. Okej. Aj, deda Karinje. Sad ću da vidim deda Karinje. Aj, vidi, pošto sam ga... Pošto sam ga poslao poruku na Instagram, na Face, nije mi niš odgovorio. Aj, rekao mi je danas oko 12 svakako. O! Desi. Ne startamo joj. Mahiću. Ko mi ne odgovori Dare za par minuta onda prema. Hvala ti što si došao na live, iako ne igram Fortnite, nadam se da nije frka. Viže da jeste glup si da je pitam vezano za nešto. Da. Slobodno ti je. Ma, imao ovaj da novi skin za novu. Tu po neki novi skinovi. I... Mountovi neki, to je to. Ide prvo vajte meni novi. Uuuu, kako cool.
A možda kreneš, ajde, vidim da mi neće odgovoriti. Za nešto. Ajde, ja ću samo ovo. Da li idem jednom i onda ću kasiti. Dobro. Ja ću igrati Imperius. Poslije da li ti uzima Ivane za Imperiusa? Uglavnom uzima i za trait, to ti dobro. Trait? Da, pošto dio procent health damage. Znači sve za trait? Pa imaš samo na prvom, četvrtom i sedmom, mislim. Na prvom i četvrtom imam samo. To. I na 20. Okej. Vario? Nije. Evo, ama jo. Pogledam da Kratić. Oh my, what the fuck, jel? Oh my, eva moš inda i runo, nu? Kaj će biti klip za room tour, Ivane? Editovat ću ga posle, pa ga sutra stavljam na YouTube. Maš nisi kliklo ready? Maš nisi ti sve ready? Pa još stream. Neće doći Dare? Ne, kreni slobodno. Neće doći Dare. Mislim, nije mi odgovore, tako da možda kreneš. Dobro, krenim na stream. Majo? Hm? Koliko sam dobro spremio ispit da sam otišao na fakultu? Vidla sam. Ok. Ok. Ti se pronašlo? Ne. Kako da ne? Vidio sam Instagram. Budao. Stvarno si hit. Ček sekund. Što je boli. Pozdrav za Gucci dolar TM. Sam dobar. Sam sekund. Easy come, easy go. Push me right now. Imamo še jedan, vrlo. E, na kojem serveru ćemo igrati? Minecraft? E, pa nađi mi ti neki server pa mi pošalji. Ili se namestiš server pa igrati tu. Jel se zna Ivane koji će biti novi heroj u... ...odcu? Da, imaš već moći. I šta radi? Mega Assassin. Dobro, šta radi? Bukvalno, ima neki mač koji pula. Pa to je bleeding. Vrti se i... Nemam pojma ni ja šta radi. I što to se ljudima ne sviđa? Ne sviđa se zato što je Nexus original heroj. Što je to i fora, brad? E, ljudi su ti katastrofa. Ima Minecraft. Treba malo od Nexus original heroja.
totalno iz lora, nešto. To jest iz drugih igara. Ajmo, kreći, Jordane. Možeš ti pošaljem da vidiš moći. Idemo. Idemo ovdje još uvijek na YouTube. Ili ti Jordan je spelao od Pantona? Jes, pa ja mislim sam ja posle Ivanu. Ja sam posle isto. Da. Da kažeš? Delo je mi jako kancer, brato, onaj deo kad Syndra uradi ulti, on sve blokira. Hmm? On kancer će da bude. Na koncu su možda moj posle. Ja, zabidjet ćemo. Ima nešto da mu se puni bar ispod healtha kao... Ili ti Jordan je spelao. Kao ovaj... Od naprimjer Gina i Enel, ne znam što radi pasiv. A cool mi je što... Je Q od Pantona kao Pajkovo Q. Da. To je baš cool. To je pirsio sve, to je dobro. Samo se nadamo, Jordane. Ja, nisam dalje, on je variant tu. Genji. Nije to, ja sam vidio. Ja sam jedni tank ovdje, joo. Idem damage bomba. Čekaj, mogu da aktiviram trait ili mi se sam aktivira? Ili je to pasiv neki? Kaže, blokio to paladins. Nije to paladins. Morales. Kad iskoristiš moć na herojima, dobije kao neku značku. Naravno. I onda kad ih udariš, onda kao konzumiraš trait. Pasivno se aktivira. Pasivno. Tama. A kad udariš se aktivira. Automatikno. Da, da, da. Dobro, to, to. Nije paladins ovaj. Heroes of the Storm. Idem na more sad, aj ćao, nosim laptop sa sobom, vraćam se sutra jer idem na rođena, aj ćao, druže. Važi bre, hvala ti što me podržavaš u ovim teškim momentima. Šalim se, hvala ti puno. Ko ti je to iza? To je moj brat. Ne. Nižu mahu, panujem. Ha? I opet naložno. Eto si ga vidio. Da. Zato što ako ga ne uzim, ja uzim će nam neki no brain čovjek i onda će... Pogotovo se sad bučar je sad free. Ne, ja slažem s ovim mount, fuck, mislim da se slaže. Pogotovo se sad bučar free, to će biti tako. Kako sam se ispalio. Izr, Genji nije oroč. Jeste, ali ovdje, ovo ti kao... Sve Blizzardove igre spojene u jednu. Bilo bi lepo kad bismo dodali onog Varijana. On imaš iz Overwatcha, Warcrafta, Starcrafta i tako sve. Bilo bi. A? Tako. Tako. Second free. Nikola ne širi vatru na nas. Ohoho. Jao! Ne vidim vatru. Ne igraš samo kad je Nikola proširio onaj game vatru kad smo umrli. Jebi ga, vratu. Nisi igrao? Ne. Oooo! Jer bi malo falo da pobjede. E, ovdje su ti spekuli, da li jesu nisam? A, nema veza, i to je bilo u prošlosti, šta se... Ništa da daješ. Pa da nisam je tank, oni ne bi su pobjeli sigurno, ali jebi ga. Nikola ne širi vatru na nas. Gde si Desperatos, bre? Ti će ovdje igraš samo kad je Nikola proširio. E, si skinu hoci, ili ti radi? Kako se zove TeamSpeak? Misliš, pa TeamSpeak kucaš. Umaja, beži. Beži. Majo. Nisam mogla odgužati. Imam jednog lika koji će igrati s nama hoc. Poni Desperado. Tako je. Mislim, može da i proba jednu partiju s nama, pa ako bude išao loša, onda jebeš ga. Ko će nam urke dole? Možeš da pričaš s nama, ovoj... Imaš Instagram da ti pošaljem link servera pa da uđeš. Vidim ja na Loruku, što da radim. Ušto neću ovdje da šaljem sigurno link servera. Jebi ga, ja ne mogu. I ću ja s tobom. Evo tamo, ovo je... Možeš. Isto da neko ću... Oh, shit, a rat. Ne znam ja da odbija brstar kod njega. Ovo ono. Jebote!
Noob sam ovaj, pa nema vezi, i mi smo noobili. To je zakrenem stackove. Ja ovako. Enemit. Da bi, Ivane. Ništa, Keltas me urnis. Imaš face, brate. Ćemo gore. Lepo mi. Daj face pa ćete dodati. Ne, dajmo gore na ove. Mrtav sam opet. Ivane! Kurac. Nisam vidio da si ti tu. Ništa, brani sam ovaj. Da nam ne uzme. Evo mako nisam igrao dugo. Koja ti slika na fejsu? Jebote, ne mogu ništa da uradim. Dođem, skinu mi sve health odmah. Pogodi kome još skinu sve health. Te! Pa što niste uzgledi Shadow Tanka, šta vam? Ma nisam znao da će imati to. Pa dobro, uzit ću vas sljedeći game, pa neću imati support. Ovo je ko čeka da će Filler igrati. Pasim, da. Zašto vam se bacio vas na mene? Pa Ivan je. Nikola! Nije, Ivan. Te mogu je. Mislim da od ovog gejma da su dva level ispred nas, evo stekove i ni tri bliže da imam. Ma neka šum u pozdini i ja sedim na nekom mostiću betonsku, gdje, sad ću dojeti. Jedan krstić. Ne vredi nas troje napada, njih četvora, možda petvora. Ne mogu igra Magnifirius, nije za mene. Šta ja idem back? Ne vredi šta da uletim. Ubio sam nekog epic lika u hodcu. Ooo, heroja. Peta dobi ultiće pa kada sastave. Nice prije. Sad ću da te nađem na face-u malo. Ne mogu heal-a ga ova, znači ne mogu. Ništa uraditi. Ima gore. Moći ti reći, ja mi se ne sviđa. Ovo je glup. Ma, možeš ti gore stekle da pokušiš? Ne, zašto nisam bila tu kad ste gubili. Dobro. To murke će da završi. Ovo je Genji. Ovo je Genji. Ne
Pa ne mogu, koliko ga heala, brate, mi je ti dođo mi. Da, to healam ja tebe, ali ne mogu baš to. Ajde, ajde, ajde. Puta, morale. Beži mene. Ja preno. Niz ne, nego na mene stavio, pa sam ja rekao da bežite od mene. Dobro, zašto nisam vidio da je na mene zakačio, pa rekao je da priča. Ne, na mene bilo sam ja rekao. Ulta me. Imaš ulti? Da, krenuo sam već. To, bravo. Hvala. Ajde, što healam, idem back. A na njega! Daj, bolo. Sorry. Ne, sam čovjek ti healam i pobegla. Pići back, Maja. Zato ja nahilam, još jednom. Pa... Moram ići back. Nešto mi mane. Što ne mogu fontana? Slabo ili na back. Ne? Ah, shit, vrat. O, Ivane. Ubio sam ga, ubio se, ubio sam ga ladno. Tu su stekovi. Ajmo, Maja. Nemam ništa čime bih ubila. Pa si... Sorry. Čitajke, e, ovo ćemo dirom možda draft, vrat. Ja to odmah dihnu. To je meni palo na pamet, juče, ali vidim da vi svi dobite klik, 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 sve mi jedno. Da banujemo to Kjelta sa buštom, ne mogu brate, znači, bukvalno. Moši Butchera da banuš ako ti maniš da igraš više. Butcher je free, zato... Bolje da ga banuš, onda možda to igraš. Ili da ga igraš ti, kako god oči. Igrat ću ga ja, nije meni. Ej, naš ovaj. Ultaću. Idem na morale. Ajde, Jurio. Gledaj. Čekaj, ću te koliko bude mogao. Evo, kam. Skore. Idem ja da branim. Na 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 na. Vorki nas. A Ivane, drma ih da ja uzmem ovo. Dolazim. Sad ću dobiti ulti i zaletit ću se na morale. Tako dobijem ulti. Ja nemam mane. Ja nemam te healam nikola. Čekaj, čekaj. Ja imam sad. Krećem na morale. Ajmo jo. Kjelko. Ja ću sad. Ja možda neću, možda neću. Pazi. Uuu, gledaj mi Kjelko. Lupuš ovog. Nikola, ultam, ultam. Bra. Oh, sam vas spasio, dobro je. Kako smo uspjeli. Bravo. Bravo. Ugla minion što se nakotio, idem back pa da malo dole čistim. Murki nam idu. Aj mi reci iz kog si grada, pošto ne mogu te... jednostavno ti mene dodaj, kucaj Ivan Tošić i... Vidjet ćeš. Sa Majom sam na slici. Na profilu. Zašto ovi Genji uvek je niču u danu? Neću probati. Dolazite dole, Majo. Vidim. Prvo mi je adulto, Morales.
Idem ja na bravo. Imam jasno, pošalji link tvog face-a, tako je lakše. Imam je. Ovo je ovdje. A, dobro. Ko je ovo? Dobro. Imajte tu chill orika jebo. Joj! Nema veze. Ubila sam me... Kroz poče tebi. Ubila sam njegove bombe. Neko face share. Nema veze. Bombe su me. Morki nam idu. Jako ne rola te morki. Ovo neki kamp, da je. Sad ću ja nažu za kamp. A bossevi su? Gore i dole, tako, da. Ajde. Jebe, niko na olovi koji se zove. Stigli smo niko levelu, to je prestigli. Ulta ću morale. Ja ću ultiti, probat ću Kjelta sad da odvojim. A ulta sam Ivane, još... Ništa. Koga još? Jao, koliko je health-a. Dunker, Dunker. Vidim. Vatru širite, jao. Ne znam, na mene neko počinio. A ne zeba? Pa to obrt je ne zeba, šta fada ne zeba. Dođite na ovo. Tako je, referat. Kaže mi kako se zoveš na ovoj Blizzardu. Ime i ono pod tarabom. Da te dodam. Hajde. Jesam. Te džankar te dolazim. Oooo... Neko stanovo. A jebeni turet. Ima dole da branimo murki. Ajde. Jebo te murki više, gledajte ga. E, sad ti dobio. Beži, Majo. Ne mogu ja morale biti joj i sve. Znaš tu ste vas dvoje dobro? Pa ne znam zašto je Genji došao. Oh my god! Vižem. Uš! Pelo sam. Opet. Opet! Vidim. Beži. O, brate! Ow! Smrta sam. Ja s tobom. Ne bih... Ne sam mogao ništa raditi. Gledaj mi majke ti. U brate, pa dosta sam ih healao, imam skoro 120.000. Gledaš mi na level 20, ili ne? Možeš da uzmiš ono... Što kad udariš da se portaš na njega. To sam uzeo već. What? E, ne znam, možda su umenjili talent. Pa pročitaj ga. Uzit ću da budemo unstoppable. Dobro. Tako, ovaj smarač. Upavi.
Ajde Genji brate, ma mi smo došli gore. Kako kurs pratim uopšte. Ništa, nijednu moć nije aktivira, samo basic ulo. A imao je mane. Šta će dužem boss? Ima da ti ja ne možem ništa. Tu je Nidža. Pa je ti niko život je. Ne znam, možda možemo da na bossa, a? Ajde da probam. Rešimo. Evo. Da ima tu ulti, ja imam. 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 Dobro. Stižem. Tu su. Tu su. Znači uleće morale. Samo što sam hug. Ajde! Bravo! Leđa. Evo brale. I murki, ubit će me. Gdje si? Ej! Zagradio me, izvini. Neko, help. Usam. Ajde bossa brzo. Ajde. Ja mogu da se healam na boss. Mogu ja da pokušam da pravim. Sad ću živiti Genji. To li malo promijenili Ivan ovo golema, nije prebio ovako. Možda je, skočio sam. Sad kod mi lepši izgleda. A ovo najtelo golem Ivane. Misliš on je giant? Oh my god, to je kuras. Da završimo. Sve mi reci na koga ti ovo liči. Idem back samo. Yeah. To je čak problem. Da branim dole malo minijona koji će doći da uzim ovo. 450 basic attack. Neću da kažem našto mi na koga mi liči. Ja znam što koga mi liči. Piši mi. I mi reci mi ti ja. Što što? Da. Ista. Ali ista. Ista. Ja onda će igrati taj Desperator s nama, dobro? Dobro. Možda neko dođe mid sa mnom, molim vas. Mogu ja. Neko već krene Ivan. Ajde, branite vi nimi s Genjim, dužem ovo. Pošto ne smo se da očigledno. Sad će oni doći ovdje dužemo, zato moramo zajedno. Ja ću opet ulkiti. Možda morati krene naš kamp. Morale si ili tako neko. Ja moram ući naš kamp, jer ćemo ući. Uzmi li? Dođem da se healam. Ako ja ne ozim, uzit ćemo ući. Idem dole da proram, dole sam na boss. To ću ja. Nisu. Ne verujem. Nisu, nisu. Ovdje su oni negdje. Minioni. Ovdje je murki. Idem ja da ovaj clearam samo jedan čas minion. Automatski je ovaj krene na minion, sad ti idem ulicija. Evo ih. Dolaze. Evo ih. Ja ću da ulicam. Kjelkosa i ovu... Morales. Morales. Ako se zvijem nošim, moram ješ. Pa oboje ću probati da obuhvatim. Ajde. Oni ja moram. Au, brate, ko me butirao? Mene murki stanovo. Daj. Ajde, mara. Dođi ste kjelce, što molim. Ja ću da branim. Hoćemo bossa možda? Da. Ajde. Jel ti uzeli ovo uopšte? Zašto niko nije uzeo? Vlast čekljeno. Hoće neko sa mnom na bossa? Meni treba healer. Sad ću ja doći. Preko moja tanka on može heal. Pa nemam ja baš toliko heal. Ali ja ne mogu da defam onda ovo. Ja mogu da defam. Dobro, dobro. Gleda Orika, majka. Tamo. Vidim ga. Šta pokušao da uradi, ne znam. Gore. Kamp. Šta radi Lori? Gore. Idem gore na naš kamp. Fida. Ne znam da li trola. Doći će vam sada paziti. On stoji tu, u našoj bazi, ne pomera, tako stoje. Čeka da neko dođe. Svi zime gubim. Čisto da ste priješ malo stekova. Ubi ga Nikola.
Ti ubijem to. Ono da ubije tebe. Možeš mi to? Ubit će. Dođi se malo da mi njeno. Što? A Nikola ima full health, ove ima vola. Zato mi se healujemo radim. On se heala. Rain ho, kuj kurac. Aj Mario da ga ubijemo. Ja ne znam. Tess, Christian, si mi dobar. Ćao, Gi. Gdje si, Ugi? Imam 410 stepova, bote. Ne, oni još. Ajde, uletimo njih. A ne, mrtvi su. Ne vredi, znaš šta, ne moramo da ubijemo tog. Taj neće svakog krenuti s nama. Da budemo išli 5 na 5, bit će 5 na 4. Dobro. Kapiram. Može ostati tamo. Aj, onda mi da. Bok. To je 1-8. Pazi te bombe, jel ti vidi. A vi. Te si... Ovdje nešto ima, o pozdrav Dijana, šta ima? Čekat ću da ga neko napada na... A nećemo ga napati, neće stoji. O, nema za ono što turiš. Radiš ti Ivane, ukićiš tebe. Neću. Ivane, nemoj! Ivane, trebaš nam ovdje. Pa napume odmah, šta da radi, dolazim. Ja ne mogu da vas kila, nećemo ubiti mu. Jo, koliko su Kelta preživeli. Majo. Izvini za odavno. Ma rekao sam Majo da bi ga napala. A vatra, gledaj! Ok. Ja ne mogu, ne mogu! Mislim da ću izgubiti sa ikonikom. Što? Hoću mogu mu da čovječe gledam ga kako pača, hoće da dođe kod mene. To bit ćeš da... Ne mogu, dođem u fight i Kelta samo ulti, ja sam mrtav. Što ne uzmeš neki... Stasis nešto? Nema on Stasis, nema Kelta zad Stasis. To je glupo. Ja ne mogu sada stignem. Nego... Ima bossa sada stignem. Nego jadno što dođem i ovaj mi one shot, mrš. Ništa, za 50 sekundi vi ćete se živjeti, ja ću još čekati jer ja ne vredi da ona može da idu od bossa ili nešto. Ja ću proti ovaj kamp naš čisto ono, nešto. Moramo biti zajedno s njim. Džabe, ja ono uletim, ali tu je Jordan da me heala i Nikola, ali ne mogu ja sama damage to biti. Idem ja da odbranim dole. Češ da me ultaš? Ja ću tebe da ultaš. Da si si upao na moću u životu? Zašto te me ubio? Odbjeno. Moću još da te ubio. Zašto je onaj stan njegov, znaš ti kako je to jako? Dani kad bacio na njegovu ribu, to skidam. Znaš možda kompa, ali mogu se to obano 50 čega. Ja sam stvarno. Dobre, sad je. Naravno. Hoće prvo njih da ubijemo, pa da brate. Ajde. Ajde. Znači ja idem na Kelta. Ja potem ove bombe. Idem na Kelta. Evo, sve smo nas ultao. A daj, pa mi što se plavio ima, ne sad sam prošio ulti. Bravo. Pičku mama. Beži, gledaj ovo. Ne mogu. Stanova me, murki. Ko sam ja sjebo, izvinjam se, ja ne mogu ništa da uradim. Boga. Imam div, jako da ga ono mogu igrat u sezoni 10, fino. Ovo pinči Heroes of the Storm nije za tebe. Nije, nego imaju glupog heroja koji samo aktivira ulti i pogodima jednom i umremo odmah, kako je to fair, je?
Ja ako sam nešto failala... Ma, nije niko ništa, nego jednostavno imam kancer, to je to. Znaš šta je problem? Tih neko od vas, ne znam ko da bi... Ne znam ko... Da raziđe ih, i svi su oni raziđu. Jedan ih... ne znam da objasnim to. Sad je Ivan ovaj pomario, a u Morales ja sam mogao da je ultam. Nisam vidio da sam. Ja sam zaletim na neku i vi nećete. Kada ja mogu na kompu uzim u novu. I hrazim. Ja sada razvukam ovo stojicu za koliko si gledam pinče do kraja streama. Obrez Kristijane, može. Ovog možda jesam, ali ovaj posljednji put nisam 100%. Tuku bossa, dođite dole. Evo. Evo. Biće kasno. Neće biti kasno, bossa ostaje još jako malo, tako da imate vremena. Uleći, uleći, ajde. Ajde. Tako je, stanuj me, džanko. Šta da radim, evo ukali su mi, da ne mogu ništa uram. Uzimam bossa, uzeo sam bossa. Bra. Šta be, uopće uzeo kam. Jo, Nikola. Breć. Pazi samo na bombe njegove. I on će umreti. Hajde sad da završimo. Back, back, kako završavanje. E! Vi pušite, idem ja da branim. Gdje ja da branim? Ite, ite, idem ja da branim. Ne vrlo da ste moći da ispušate. Nemo ni miniona, kako pušen je bre. A ne. O, samo idi. A ima Ivane shield ovaj, njihov. Ti normalan, umrećemo. Hajde probaj. Idi samo. Kako je Nikola, beži, beži, daj miniona koliko je, nema šanse. Neću ostati još. Ja mislim da možete, Majo. Možete, bre, idi samo! Dobro, ja ako umrem, pošto imam srpu kelta. Ali kako ti odlučiš? Ovo ti je GG, Majo, što se... Ako umreš, nema veze, što... To! Bravo! Pogledaj koliko mi je 36 health ali. A sada si umrla. Nice, ne završi. Žena bi završila da si umrla, naravno. Ko je dovoljno, nemam pojma. Imam ja staru grafu, ko hoće da ti provadim. I sad ćemo dodati onog lika. Desperatus. A, sad ću ja doći. Ono mi ti dodaš. Daj mi team leader. Vin dan bi Dario odgovorio. Moguće da jest. Koliko experience-a? Evo ti leader, Stivane. 400.000, dva česta. U dva levela. Do you wanna save shit money? Sad sam dobio ovo sve. Oh my god, što... Sad kad dođe nova sezona, smanjit će se broj igrača dosta. Ja ću startam, idem u WC. Okej. To on nije uopšte igrao. To on igra. Muradina, tanka. A ne, mi pitam da li je igrao neki game, koji game ili tako ne. Pa nazvi. Ja mi da je igrao nešto je pisao. Da, pisao je kao da je dobio. Pisao da je dobio ovog na zebu. Pa u stih ne vidi se da je igrao, nema nikakav level up, ne ništa. A ja, u Playing Heroes for 7 hours vidim, ali... Što mu onda ne prikazuje ništa? Ali piše, možda zato što nisam prijatelji. Jesi ti friend s njim? Da. Ali igra njega. Vidim da dam je neko na level 9. Na četvrtom levelu. Viš da je Maja. Da, ovo će igra Maja. Ali mi ješ 15. Da kupim neki.
Pinči, ti znaš koliko je dovoljno za sezonu 10? Šta? Specifikacije? Pa ne znam. Šta je taj pitao za specifikacije za sezonu 10 koje su minimalne? Za sezonu 10? Specifikacije? Samo mi priči tu nešto. Kao. Kompjutera? Da. Molim me. Ču rigaš tajanka nekog. Kako god. Zašto on, ako je tek skinuo igricu, ne znam koliko dobro zna da igramo Radina. Dobro. Treba ti kontam 8 giga rama, 2 gigabajta na grafičkoj, quad core procesor, to ti je ono najbitnije, znači quad core procesor, 8 giga rama, 2 gigabajta na grafičkoj. Aha, da što ti je speak, ja? Da bi ti radilo, da bi ti radili igricu na 60 fps, bar 60-50. Imaš Snap i Games, kaš. Pa ja mislim da su čuli sve. Rekao, okej. Okay. Šta ja da igram tanka, a? Da. Jer ne rekao kad mogo. Da, vidi laj, ako je. Pa nije mi uči ten chat od ranije. A ne, ovo je kod Maje. Pa dobro. Desperato si, si tu? To jest karambulja. De, ajde. Kaže, uzimao skuplju grafici, ti ono služi 2-3 godine, moj vjerovatično radi, a platio sam je baš mnogo. Ba, bukvalno da. A mi imamo team, nemo range uopšte, bro. Jao, Maja, evo tvoj omiljeni heroj. Vidim. Up middle. Boj. Ne čujem te ništa ako pričaš. Ja bi trebao da idem sad. Evo, priča ti. Idi u opcije, stavi mikrofon da ti je... Idi, tools options, stavi mikrofon da ti je continuous transmission. Ivane, čuje se. Ja njega ništa ne čujem. Malo prije si pričao. Pa malo. Pa dobro to. Možda treba da podeći onaj voice detection. Pa to, nek stavi continuous. Ne znam, kaže, isplati se da kupi malo skuplji grafon, ne. Ako nema, ne znam, nek kupi PlayStation. Ja da idem. S nama. Tu, Ja ću ići, sam ti idi s njima, dobro? Da mi id. Šta se ovdje max ima neko dove? Ja ću dove onda. Uži taj ta quest. Jesu ispati kad nema za grava. Ove, fan of mine sam bro bind. Hello, the Evoca. Imaš mit, Vegan. Je se čujem sad? Da. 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 Ti čuješ nas? Čujem. Super. Gdje sad ja treba da idem? Ideš sa nama. Na sredinu. Da, mid lane. Okay. Jesi si igrao LoL pre? Pa ja šta sam, 100 i neki level. Tu kur. Ovo ne bi trebalo da bude teško. Neće ti biti teško. Znači samo idi s njima. To ti to suštine. Čekaj samo da prođe ovo malo. Pa to neće proći, ne ti može da rekao paći. Pa, da prođem ja. Ohoho. Malo je zezbuto kako se zove, moram lupan kod ovog, moram tisnit Q, pa onda klik miša, lijevi klik. To možda namestiš. Možeš u opcijama da namestiš. Tek sad ću ti reći šta je to tačno. Neka, kasnije. Dobro.
A kad odeš u bazu ili... Ovo isto ko me jako smara. Jako smara. Hoćeš ti top, Majo? Ako možeš preto lunara, mogu da mi da dođe. Ne. Bez tekova, ne idem na lunaru. Ne, farma će ovdje na minionu. Ne, nego me smara stuko s ovom baro, ne mogu da... Jer to slično kao lo... Pita Kiriku jesti. Samo što nemaš iteme. I nemaš gold. Ne. Okay. Samo što nemaš iteme, nego se fokusiraš na talent i tako buđiš. Pa prekine mi se, da. Dobro, neću. Ali ne bi ga svakako ubilo tako da. Ja imao level, a nisam ubilo. Bio je full HP i ne bi mogla svakako. Nice. Dobro. Znaš šta bi mogu, Jorane? Tipa, to si već radio par puta. Ako neko beži, da ga gurneš na mene. To si već radio par puta. Pa znam, to i pokušavam. Ali, pokušam nakon da im se obiđem, ali teško je. Znam, opušteni sam. Uzim, ko je za fan of knives, Ivane? Ne mogu, znači... Da, obojezno. Ovog stukova. Sad. Znam, pa ja to pokušam stalno, Majo. Nani? Bravo. Ja to pokušam redom, ali... O, mamu mu. Ja smara, znači... Ma, gledaj sad, pokušaj. Da ga guraš? Neću moći. Ne. Beži mi. Sorry. Nema mene. Ja sam sjedao. Jo, ja ću od mene. Dekiša, nemoj samo tako. Ova bara stvarno su je tako. Ako stanemo svi. Ne možemo da bacamo ništa, tako da... Pađe na tu. Jesi se zoveš Dejan? Oj, Murk. Da. Okej. E, ova će da uzme Jaina. Paži, je postoji kao jači champ i kao ovo, svi su isti, da su postepeno jači. Pošto mi je došao verjen. Ona me uzela! Pa imaš ono, assassin, healer, tank, cool, ali isto sve. Joj, sve zavisi, ode ti ti... Uze to logil! Ode ti svi deo XP. E, napoj me varjen, Jordane. Uzmi, vrati se. Ja ću da je healam. To uzmeš i na F. Pusti njega da baci na mid. E, pa treba da baci na mid. Shit. I na slovo F ovako. Da. Baciš ovako ovo. Slovo. Ojde. Aaa, kontam. Kao, padni i uniči mid. Da, svaka ti je mapa drugačija. Kontam. Idemo bre. Pa idem to, Maja. I pazi, ovdje nemaš jednu mapu kola, nego imaš jednu 12 mapa. Jordane. Ništa, dobro je. Samo stav da mi healaš da ti plovam. Znam. Back je doći. E, moram back. Red. Koji da uzim na 7 levelu talent, Ivane? Ivane, šta da uzim da mu radim? Za E uzmiš. Na 7 levelu? Da. A, treba da mi kažeš šta ima, ne znam tačno. Hvala lunara. Eto, pročitaj mu pa će ti reći šta da uzmiš. Da, znači ovdje... E da, dobro, ovdje je svaki treći napad stanno je za 0.5 sekund. Ovdje dobiješ skinove... mnogo brže nego u LoL. Pa na level 10 dene ulti uzmeš koji za ovaj avatar da znaš. To će da budeš... Znam, pa igrao sam već malo. A, okej. Super. E, dene. Nemoj, beži. Vidio sam. Imaš na ovom... Imaš na netu neki sajt za talente, ako baš ne znaš, možeš pokušati te talente, pa... Lajno, čekaj, gdje si kampu tako? Pa, ajde da. Pizde ti. A možeš neko mami, ona. Mogu ja da ti dođem. Evo, idem ja, ja dođem. Idite vi gore, pomoj se Nikoli da te uzem kampu. Idi ti, ja dođem s tobom. Joj, vidim. Au, kurac. Pazi, ja nikom mogu dođem, ali nemam deo. Jedno. Ja ne mogu, moram be. Kurac, mene genkove. Vidim. Kad završim moj game ću ti pokazati shop, ako budeš na streamu Kiriku, pa ćeš vidjeti. Možda je free. Sigurno, jasno. To bi igraju, bro. Ti budžet je free, pa ga ne igra. Ovaj Murki ne zna da igra, tako da možeš ovako da gubiš. Tu je Nikola. Ustav, ne mrdaj. Maja, pogledaj face posliku, boš mogla. Dobro. Kad umrem ili nešto, dobro. Pa to. Mani ništa ti. Znaš već šta, šalim.
Znam. Izvini, ali ne mogu da vam uvijek. Nema veze, ja ću sve. Ja moram, ima i četvore. Da, četvore su gore, ne mogu. Ja sam, a ne može nikova. E, uzeti avatara. Znam Murki da je stavio jaje. Jaje. Svi će ovdje kao da je Frank. Ne, nima to pravo, to ne važno. O, shit. Ako stavi jaje ispred mene, pravo da je. Ja uzem na nizu ovo. E ti me prekinu, u zadnjih sekundi uzimam. Ne vredi, možda znam gdje idemo se jebi ovo. Ajde, dođite dole. Ja, evo si me gankali, umr sam odmah. Ja ne ga zguraju od mene. Pazite, svi onda oze dole, pazite se. Svi doze, beži. Oj, oda ja, oda mi. Ode. Dođite onda svi ovde. E ovde ja, ima evo. Nije to pravo, ja, to je fake, ja. Ne znam, ja nisam gledao, sam kažem. Uđite. Dođite, imamo uđite. Se... Ja imam i ja, onda mogu da ih zarobim. Ajde, zarobi, da ću ja da uskočim. Glava ima gurno. Majgara. Ajde, ajde. Heal, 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 heal! Pa heal, Mikola! Gledaj! Gledaj! To mi je, ej, Ivan, ti mi je. Ne, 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 znam što ste vi fightali. Pa rekli smo da idemo na njih. Pa ja sam bio mrtav. Jebi ga, mi smo krivi, nije on. Samo troll, ali nema vas. Ja mogu, ja ne, ja više ne znam koga da igram, ja bote. Igu sljedeći Gul'dan je u kutu. E, ja ne idem više supporta. Pa Igu, šta ti ja ću da izgledam? Mogu ja, nije problem. Ne znam, meni je to jedno. Ultam! E, neću, on iđe. Što je ovo? Glavo, zaštitalo mi. Meni je zaštitalo. Nisam ništa mogu da uradim. Pa nisi mogao ništa, ja sam ga healao, jebno nisi mogao više. Ne, meni jako, zalagovalo mi jako, bukvalno. Oooo, prekini s tom barom. Što ti mene bučiš, deto, koel majke, sve ti toliko bespotrebno. Ti tu! Bolje si išao ono da ih konstantno ovaj, rutaš i sve to. Ajde na kamp, treba je na kampu. Ajde. Lunara vam dolazi gore, pazite. Idi. Da se ovdje vidim. Ovdje kad ubiješ kampu, onda oni budu tvoji puši i to jeste kao jači minimum. E, možemo na mid. O, ubrat, gore kampi, mid i sve, šta ćemo prvo. O, a, baš da si. E, ovdje je neko. Tu je Majo. Hoćemo, tu su. Ajde, probaj da uzmeš Majo. Ajde. Jebi ga, ne mogu da spasimo neko koji je dobro. Dobro. Što nije niko došao za nama gore, jeba. Oj, bre. Sam bježi. Možemo da ih dajemo sad. Možemo. Kanda bre, ne, umrijeti. Sada sam nije. Više. Ovo mogu još neko doći s nama u gore. Ooo, ja sam nije gore. Gledaj koliko mu je health ostalo. Murki puša. Pozdrav za čir. Kako smaraš. Ajmo draft sveću, molim vas. Dobro. Ja
Ništa, idem back. Sada uživam brate na stolici moje, drago mi brate. Sam ti stavio jaje kod naše baze, ima to važno jaje. To mi je fake. Nije. Da napadim ovog klijenta. Si jebaš. Da. Ti vam ne ništa. Da. Prodan. Da, pukao mi net, jebem ti internet! I'm mid. Dođi vamo, dekiša. Dođi mid. Uuu, Jaina, o, ja sam naškala. Možda i nije. Ajde, Maja. Peši, ne, nisi morao da ih napadaš, ja sam mogu pobeći ovako. Ajde, gledaj ga. Pa mogi ja sate. Sorry, niko je gurno me. Uvijete, mjeni si! Dobro, samo da dobijem mjeri, da letiš na njega. Nam da niš. A ovaj mali je gdje mi je. Ajde, gledaj, brate. Aj, cekni. Opa, Miki! Pogrešno sretanje. Sorry, ja dam pijem. Možda idu vas. Oh shit. Mani, eto me. Dođi ste ovdje. Dođim. Idem. Pop. Tri. Luto sam. Ne. Bravo. Pokuću da vas healam, čekajte. Bravo, ajmo sad ove sve nukove da prvom dozim. Moram ja back samo. Možem i kampove njihove. Ja ću ovaj ovo. Moj sutra ću opet probati. Onda vam gažu da su dvoje živi. A Murki je konstantno živ, tako da. Tu Lunara. Obre, a će se više ovo spavnila. Ajde Murki, ja moram. Aj. A jebo te sun. Evo. Tikaj! Njako me nervira. Ja sam uzeo. Ivane dolazi. Uzeo i ja. Gdje da postavim? Na mi? Nikola, idi dole probudu. Nemoj nam ide. Dole. Dobro. Evo, usput. Pa sam pro Ivane, a? Secret. Bravo, Čerže. Ja ultam. Baš mi. Ušiš mi. Ubije. Možeš. Bravo. Evo, dolazim uđo. Sam da uzem kamp. Ajmo Ivan. Čekaj, imam Q opet. Stiže Nikola. Moram sam da uzem kamp da nam malo minijeme. Oj, uko. Stanuj ga. Ne! Još postane ovo kao nema. Aj, samo brani. Ostavi ti baro. Rip. Pročitaj ono gore po... Sad ću samo da... S ovaj teamfight završi. Nemoj napasti. Nemoj samo potornjen. Daj ga stan! Ko će nam... Idem defan. Stani! Beži Ivane. Neće smo pobjeći. Sorry, žadu ne. Aj Lunaru. Ne. Nemoj. Beži te odato. Ajde uzmemo kamp gore. Aj njihovo. Ajde. Ja ću pomoći, ali... Oh shit. Brzo ovdje dođite. Ja baš nemam pravda. Pa joj, gurno sad je bio, 100%. Ne, okej je, sve. Bija ga! Varijan, iza. A, tu, dođi vam. Ajde, pičko, napadni me opet. Ajde, na bossa. Bossove se. Ko to napada Murkija? Dekiš, ajde. Pusti Dekišu na Curie, pusti ga na Curie Murkija, zašto? Smara, jako. Ja ću tankam. Gle, lada. Ubiti koga se ti, ubiti. Ubijem ti sve, nije. Uzem avatara. Ćemo kampu za gore, hoćemo njihov kamp. Hoćemo njihov kamp. A onog bossa gore.
Oj, šta je ovo, bolje? Bosa gore. Ajde bolje bosa gore. Ajde bosa gore, brzo. Dobre, mali. Bravo. Ajmo gore, ajmo gore. Gde je fort? A danas neće biti fort. Jako će biti posao. Kad posao? Ne, mislim ostani slabo. Onda mora i dole, dobro. Onda prvo se šlaži. A, sad će. Mali iz ove fontanije. Pročitat ću onu dugačku parku, samo da se game završi. Nije problem. Moram tu uzmi agro Ivane. Nećemo stići, ma jo. Agro Ivane. Pa oni moraju dole braniti. Ja imam da. Vidite da sam se ja riješio onog malog debila, Gorija da bude. Taj se stvari ovo što tako da. Kakvi kancer, no. Eu, da. Pa će njih u kamp prvo, pa naš. Može. Da. Da vas nahilo, jesam, koliko to. Da li oni uzeli prvo naš? Pa dobro, mi ćemo njihovo. Evo ga opet onaj malo. Ko mi si? Gde si, bebice? Šta? I šta? I šta? Šta ti vredi proteko? I murki gore, puš opet. Ajde viš. Ali ovdje ih je komponirano. Sad ćemo ih ubijem. Ja ga stuko, gurno sam ga kod vas. Gdje da bacim ovaj, kupim ovo. Čekao da je... Napad! A da! Ajde! Halo! Ja sam uzmano, sad ću kućim. Joj, sad ću ja vrat do. Ajde. Murki gore, gledi šta radi. Kako me smara taj heroj. Ja govorim sve vreme gore, ja ne mogu da vrepam. Umri. Ja trenutno kad te pitao da li ćeš danas streamati for, ti si rekao da. Kad? Nek neko ide dole, nek uzme onaj. Ja sam uzmano, ovdje vodilo. Imam ja već heroj. Ja mislim da je to šta smara ti svi jebote. Ja imam već jedan, gdje da bacim ovo? Baci bilo gde, sad jedno. Ja sad da mu nađem ta jajca. Baci od prvike ovako ovdje na sredinu, gdje sam pingao. Jedno sam u jajemu ništa. Tu od prvike na ovoj sredinu gdje sam pingu baci, ovdje. Dole, nuk. Ja ću. Aj, na sredinu. A sad ću mi je to, nema veze, baci. Njihov kamp. Nema veze, ja sam bak. Doći se njihov kamp. Na početku live vidi. Čekam, neću ja da rapam. Oh, Jesus. Jaj, minut dok se respawnujem, jaj. Da ga mutam. A, uzet ću. Pa vi ćeš da mutaš. Joj, ja sjeću, bok. Što? Ha? Para. A znači, ja znam da se to... Zanimljivo, nije ova sajtica. A, okej. U, evo ih. Ulta bi, ulećemo. Mogu ja da ultam i da ih sve stanujem. Ajde, ulta i ja. Ajde, ja, 25. Ajde, prvo vidim gdje su, nemoj... Evo, znači ulta. Uuuu. Evo, odmah da bacim ovo gurno. Jane, alo. A, to nisi healovo, što si jurio nju? Ja sam healo sve vreme. A ti si bio ovde, mene su godi ovde. Eto me. Murki ljudi, A šta mi ovo znači lupam, imam sad poteze neke na 1, 2, 3, 4, 5. To ti neke aktivne moći. Jesi igrao LoL? Jesam. Ti rekao, kad kupiš item i hoćeš da ga na primjer ako... Aaaa, kotam. E, tako ti je i to slično. Me zove, mi je zanimljiv fort, mi smo morali iskreno i mogu ga gledati. Ma da. Ma uzeo sam... Ajmo gore. Imposing presence. To ti je slow i s manjišim damage, ja mislim. Da. Idemo gore, čistimo za zrme. Joj, mene ima... Joj, evo ga ovaj mali, to! Divano, brne mi ti! Ubit ću se majke. Kaže, evo ga ovaj mali! Džubom u bris. Ej, glava ovakul. Kamp, Maja za 15 sekundi. Poći, šoće. Dobro. Divano, brne mi ti! Čistim. Aj čistiti kamp. Nemoj da napadaš, beži. Ne napadajte. Daj! Nemoj da napadaš na njih sve. Aaaa, nemoj!
A dođi da vam pomogne, dođi. Idi, Jordane. Dolazim ja. Pobegli su oni. E, možda su na ovaj njihov kamp. Ne, nisu, ali možda mi da bi. Evo ga, mali, ide tu! Mani malog! Boss, Ivane, dole su na bossu, bre. Ajde. A gdje da idem? Dole. Dole, onaj mali ode da pokupio. Ne, mali to zna. Stižem. Mali! Uto sam. Ja sam. Joj, to, samo ovo gubi. Ne, tu smo posta. A, šta da radim? Ajde, ono, ostani. Sve ti ovaj. Bro. Dani! Reina poslednja. Ajmo. Znači, ne mogu. Samo drži to, Ivane, iz slova. Ne, ubio me. Joj, korla. Kad uzmite ono dole i... Ma završam, bre. Čete gore bossa? Ne. Idem po nuk ti moja puša. Dobar, ček da za moj kamp na brzinu. Da pa ovaj mali tu. Morki će uzmiti kampu. Joj, imam 10 sekundi do respawna, pa porodit ću se naopak. Maja, emo. Ivane. Ajmo ipak gore da probamo nešto, kamp. Kamp, da. Na kojim sve levelima dobijam novi talent? Posljednji talent ti je na level 20. Znači imaš na prvom, na trećem, na 7, na 10, na 13, 17, 20. Tako nešto. Kud ste vi ovaj kamp mali? Ne znam. Ivan, ja mogu samo. Idemo! Boss završio. GG! Boss nisam ni znao da završio. Gdje, jesmići murke do toga. Aha, premium game victory. MVP. Sada počitam moj koment. Kaže, juče u Switchi došlo u mom grada ono da probiš neko, da tvrdiš tako na svijetu ko prođe da sam ja danas upao, ono se tako 2 sata sad me voli ruka, znači bože, ovo sam živ u tom. Zašto? Ti što ti ga se ne sviđa. Naravno. 274. Oooo, ja ovo nisam mi levelo, jooo. Uhu. Da li sam šta dobio? Dang game, moram s njom. Tu! O, level 3. Super, sa levela 1 na level 3. Dobio sam neka 2 česta. Šta je ovo? Ja ću kasi, da ne igra supporta. Okej. Ako sam razumeo da ćeš ti igrat. Sekunca, jaj, ništa. Glupo smrtva, dobro, aceta ti izgorio da bude. E, Nikola? Hoćeš možda da igraš ovaj Malgenisa? Ne, hoću da izgledaš Schengen, izgledam ovu Maju, pa ću onda Malgenisa, možda dobro? Dobro. Ivan, igraš supporta? To je nešto ti nisam. Može, hoćemo draft možda. Ajde, staj draft. Ajde. Ne mogu ja da prebacim. Ček, samo da otvorim kutiju. Da promijenim negdje, da igram nekog drugog i... Ne igranje. A? Dobio sam heroja Zariju. Nice. Mislim da ćeš do septembra imati... Znači ideš option si imati. Nadam se. Znači ti stiš na onu maticu. Čekaj. Ne, u mene pi... Čekaj, hoći djebo. Čekaj. Ide... Imam grafik, sound, voice chat, mouse and keyboard, gameplay, source. A ne baš option pre, nego dole kad stisneš pored onog uzvičnika. Ne, sad ću doći. I onda imaš izgled ovdje. Kako reče? Pored uzvičnika dole desno. A, vidi. I imaš ispod option, hot keys. Vidi. I onda ideš skroz zadnje quick cast settings. Ja? I onda imaš ovo global quick cast i staviš on release. I accept. Čekaj, ima ovdje više. Ono skroz posljednje, skroz zadnje. Vidi moj stream ako ne znaš. Da, staviš on release i accept te to. Ok. Joj, brate, ja ću zaspati. Ti bude lakše s to budu.
koga sam, da sam probao ovog mog na zebo, kako? E sad ovdje biraš koji ćeš rol da igraš pošto ovo kao draft u LoL. A svi biramo. Vidiš? I imaš tu kao dole da ovo istisneš, koji će biti prime... Piše nešto. Ne, ja mislim ne mogu igrat zato što sam unranked. A ne može. Ne, tu nema veze, opušti ovo unranked draft. Tako da nema veze, onda može zbog levela, ne znam. Da, dobro, on će mi quick match. Sad ja biram ovdje, imam dvije ovdje. Ne, znači to ništa. Tek šta sad radim, čekaj. Quick match onda samo može, pošto ti treba ovdje određen broj heroja ili level, ne pojma. Da ti više tu ispod ti, ta dva rola. Jo piše nešto. Čeba, ne piše ništa. Kako onda ne možeš, what the fuck? Evo, nešto onda i vidim. Čekaj, uzeti iLoopom, to je. Ali ne piše mi ništa. Čekaj, ne piše ništa. Piše mi ready, ali... Ali ne može ready, a? Ne može. A on će u quick matche. Piše play solo, ne vezi izaći ja ako hoćete vi igrati. Ne, igraš s nama, čuti. No bolje pedigree me, nemoj da izlaziš. Bolje da imamo nekog da igra... Možemo da se dogovorimo naš, ako nam upade neki retard random, bolje ovako. Ok. Da, tu ga ovaj nazad, on je rendered assassin. Pa probaj ga što. Evo, onda ću igrat tanka. Tako da osnoviš jedan game s Moradinom, pa ću ja sljedeći game igrati ovaj tanka da znaš. Onda igriš šta god hoćeš. Dobro. Imam sam jednog tanka. Hoćeš? Whiteman? Yes. Ja ovaj put idem mid, ne odvem se. I neću uzimati te talente, za koje ste poškodili kad nisam završio. Make basic attack bounce. Da probam to. E, ajde, vi koji gledate, kažete mi ovaj skin da uzmem, ovaj ili ovaj. Tell me. To je plavio, ovaj? Ne, ovaj? Da. Ajde, ušće. Znači ja idem mid. Ideš, brate... Treće, usam treće. Ideš... Pa vidjet ćeš mapu koja bude, pa ćemo ti reći. No ja spreznoj ovaj. Ne može zato što i zbog DNA može mislim. Ne, Svijana, mogu izaći. Ne, igraš, čuti. Igraš. Pa ljuči će sliva na tebe ako izađeš. Da. Jo, ja spreznoj. Upisno. Ja iznervirao me onaj mali. Retard, you know. Ma više smo skin. Dobre, počnem da shvatam. Ja mislim da njemu zanstvo i koga gledate muđe radi late night do 5 ujutru. A ovako imam standard svako, tako da ništa posebno. Just imam standard 5 njih, tako da ništa čudno. Sad ću ja ovdje ja. Zdaj se tek stavim prvom. Nisam.
Uhohoho. Even the LP like. Aaaa! Hvala na lajku! Kaže, imao si po 8, 9, više. Ne znam iz kako se... Pa verovatno kad igram Fortnite, on imam to. E, aj mi... Daj ste sok. Kako se ti nisi? A? Stavaj na Fortnite od sada, nešto i čepaj. Joj, ne, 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 uči njihov. Rim, tira i tako. Dobar shield. Ako bude nešto ako stuje lovo, ono, ja se izvinjam, vjerovatno ili će mi balat internet ili mi izlaće živiće. Tako da, mada... Anduin! Ja brat, ne. Jesam, ali nije... Tu ti se to dešava i ko? Ne znam, pičku mater, nervira me. Oj brat, kak ti se ovo neće? Samo da se... Udari da bolje. Da ne, jesi ušao game? Da. Da uzem ovaj ring. Dolazim dole. Ajde, hvala ti što ćeš me reklamiraš. O, Thunderbird, nemam pojma šta je ovaj. Sada moram pojma. Nisam ga stanuo pod nas, nosio ove zidove. Joj, nemam manu. A čudi me, kako se niko i ne diskonekta, a meni se diskonekta? Oh my god, više! Ima i dva ovdje. Deš neko. Koji dođe, brad. Ko te svi me napali. Ajde. Ne, bro. A čak se bođi svi. Joj, ne mogu nikog da sanim se tu. Tako je ovo zide, kak se zove? Deset. Turec se zove. Če ne verujem. Ti gore možda. Nisu dole. Ne kažem, oći ti možda gore. Šta mi vrijeme? Evo je retard. Ko je gore? Znaš što mi napadamo tankove, ne napadamo sasine, nego napadamo tankove. Mogu ja gore, pa ti ovo debila malo. A treba nam tank dole, Dave, nemoj vidiš. A ko onda? Oj, stan! Aaaa, umri! Vidiš, ovaj ga privuče i spasi ga. Ne. Biš. Igro! Igro!
Joj, hvala što se bukala da se pobija. Znači, ovdje su nešto da razbijem. Ja treba da dođem dole ili da pušam gore? Pa, puše jer... Dobro, pitam. Aj, srti, ti moj su jedan. Ne, ne mogu ništa da uradim. Ja, imaju ove kampove mrtvi. Ajde, mene. A ne, ja mava sam. Hvala si. Jo, dobro. Ej, ajde, Kevin. Letio sam nalda pisao u rokan. Aaaa, brokovi su par potrezi. Sedam stekova. Ja bi ga ne možemo obraziti. Ovi su ga baš udarili toga. Pemu ti i konekciju i sve. On može da te odbaci. Još nešto. Sam sam odletio u drugu stranu. Nije odletio tam gdje sam se pokazio. Jen, body more game. Kao da nikad ne možemo da vidimo sva. Kao da nikad nije postio. Joj, joj, viš. Ova ne pomaže, baci bombu i odlet. Ode si ovdje. Nije men problem, mogu pobijeti, poti mi nije... Ti meni si! A taj gore, onaj mali retardiran i debil, kad ga znam si gled... No. Aj, ovo... Nemo što renderu ovdje, znači to me najviše nervira. Tako ću da pregledu. Ja sam krenuo novi game da se uglednici jebamo do kraju. Ne znam, kod nas malo da spali pisa. I toliko ne vali. I gore. Da sad ću gore na prvom pomoću. E, idem ja već. Ajde, šta mi zabadaš? Ti sam da dobijem malo sada. Hvala Bogu da se napao sasvim, hvala dragom Bogu, bravo Nikola. Bravo. Avatar! Kar, stoj, stoj, stoj! Sad, oj, on će umrijet, vidite jeboga da. Jebim. Moj Jordan je 93-5-a. Nasrbim. Nijem čeo šta ti bi, ma nić si interpreznici, ja vidim li kurac više. Ja daj ovo da uđe. Da moramo... Asasin i support kad se napadnu odma, to je to. Yes. Ne može da se napada Diablo i da se napada... ovaj, Imperius. Gori su. Čekaj, od me ne vidim. Šta si sad Maja rekao? Da ne mogu da se napadaju tankovi. Da, ja sam kriv, ja sam napao. Nis samo ti, nego... Dobro, ali dole kad smo bili, kad si bio gore, kad nisi bio samo i... Ma ja sam nudba, a ne, poj. Pa, znam da sam gore sad napadao Diablo, ne pođu. Opa! Opa, Miki! Oj, napaj, ko kripen! Ja, gledaj se, odstan. Jaj, gori, odaj. Sad ću doći s pomonom. Daj da stanjem bri. To malo dole. Njega, ubij njega. Pa napadni ovu, šta njega napadni. Ne znam više koga da napada i mriči. Ne može joj da puć. Aaaa, puća ću ubiti ovog napada.
Joj, nemam mane, joj, jebeni te. Joj. Ma ne vrijedi, ovi uzeli odmah na početku 9000 kampova. 9000 kampova doli je. Sutra ću uploadati video za room tour, danas sam snim. Da, već sam ti rekao. Wow. Jebo ga, ajde ubi djablama. I to, dobro. Ja. Čekajte sad sve da dođu. Evo, 9 kampova uzeo svakog moguća kog smo mogli došla, a mi sad dašli. Kako bi bio. Utaću na Anduina i Junkata. Ajde. Na Anduina. Mhm. Ako me ljablo prebaci, mogu da utam na tebe. Ko je teš? Aj, ne, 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 stani, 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 ne, ne. Aj, bre, ne. Znači, hoću vidjeti u komad, ću vrti se to, ono, kad i dođem, baba prodala da kom za stilje, what the fuck. Jebiga, ja se trudim da vas healam, stvarno. Aj, brate, nisi, brate. Imperius! Daj, stani onda. Jaj, stani, kurac. Ja se cijelam. Kaderi. Oj, to stani. Moli ti da ove? Na euro mi ti imam stakova. Čekaj, sada uđem panda. Joj, evo ga. Joj, pušam, uđem. Znači, ne mogu da verujem. Dolazim, ajmo. Anduin, glupi. Idem. Šta je pao da ga ubijem i ovaj ga naravno spasi, što da ne, jer to je posle sporta. Vidim, da vidim. Ojna, napad. E, sad ga ne spas! Ej, ga spas! Bravo, Jordane. Evo vam neko, evo nam neko... Da, vidim. Sljedeći put ćemo da fokusiramo samo Anduina, a Junker ne može da puši u kuću. Oh, shit. Ne, gdje je žih? A, Jordane. Jala, ja failam, uvek stani. O, Jordane. Healam te, jebi ga healam te non stop. Ja sam ga napadala, si vidio. Ne, pa... I da ste hteli, ne bi se me spasili. Moj, kurate, više, dok ne. Sad. Ne, mane, ništa. Ne, nijam. Moram, idem u bazu. A daj! Ma 3 levels, no. Samo neka završi igramo drugi, sledeći game i u pičku. Miže, dobro, ja sam dekom se uđe prošlo, sam se strenu tokom tatu, ću bi dobio kompa, znači sve kajic kada bi kompa, evo me pinče. Gde si pre, Makiću? Brate! Pa dokle ih me više jebala, sad me prebacio tam, sad me prebacio vam, pa dokle. Stvarno. Jebik. Nesi bre, ovo XD bro. Jebo te, don, maron. Znači je mi talent.
Niko igraš Morganis? Pođe odane. Malo i oni dojedu pancer. Čekaj, baš, igra, koliko stream meni je prazno baš. Ja igram, neka igra što hoćeš. Što stream? Probaj da ziba slobodno. A? Možeš njega. Eksperimentiši heroje slobodno. Mislim da ti je bolje da igraš na zeba. Na ziba. Da, pošto nam treba sasvim. Oh, shit. Pariti, motherfucking, budi nogi. Pa nećete moći do kraja. Mo nemo, vese, pre. Vidite kako budi imali heroje, ili na žabi ili na pauke. Meni je drago što vi uopšte i dođete na stream. Nebitno da li gledate do kraja, ne? Ili na ku. Dobro. Posao sam u tomašu dm, aj. Aj, idem spavom. Hoću im. Brava jutros. A ja bih gledao sam 6 plus sam u 9. Nisam spavao tokom dana. A, volio bi ja to. To odgovorio Dare, Nikola. A sad ću me pričati, ja sam ustao uče sati. Ja sam zaspao po pola 7 u ustao 3. Blago vama, mene moji bude. A hoću ja da ustajem rani, ne mogu više obrati, izgubim pola dana. Pa ja svejedno ništa ne radim s ovom. Danas sam spao dosta. Jedino sutra to što vjerovatno neću spao do 10. Da vidio se ih idem ja. Jeste se pojenta da ja ne s ovim herojem je da ideš i pušiš solo lane. Naprimjer kao Trindamira lola tako ne. Ja. Da. A sad Trindamira dva isti da sam boga da ga nisam. E, buildaj na... Nisam do WC, nisam do WC, do WC. Sada buildam pauka ili one žabe? Žabe. To ti je E. Da, žabe onda mora da bude s nama, ali ako ćeš samo buildaj pauka. Pa eto. Češ to što brže skupiti, a... Kako god doćete, tako vama sim. Ne znam, pa znam njegove abilitije. Igrao sam, probao. Na botom. Ima kraj. Pa šta možeš misliti? Završi sve cijelom pa ću ja ovom povrstu. What the fuck je ova maša? Aaaa, da ne ugore, ali nisam igra dugo. E, idi, idi gore. Ok, znači, idem... Pau. Ideš solo lane i pušaš u glavu. I trebaš s paukom da pogriješ heroje da vidiš u kvetu. Da, brzo se to reši. Sam napisao i... To sam napisao, vidim isto, evo sad ću. A uradim W da ga ovi moji zombi i sve se zove zatvore i onda bakim ti. Da, i onda bateš te ove, da. To ti to. A ulti zapušite dobro one Gorgon Town, ne onaj Horrify nego Gorgon Town. Aha. Pošto on skida baš dosta ovaj strukturama. Nemam pojma ni koji sam mu zovite, niste jako. Ma, dobro sam on ti ja kažem. Dobro, nešćam sve što mora nisam. Čekaj ću ovdje... OJ! Ne. What the fuck to bilo? Odma u pravi. Nije ni dva nego troje. Ajmo Milo da gore, a ti si iđi dole. Da. Odma me sastavilo njih 15. Mogli smo sad ubiti solo ovog Asmodana, ali dobro. Ta evo sad, ajnjem! Ne mora Ignar, ovdje će da nam pobe. Jesam. Alo, momak, malo, olad, malo. Pa, sad dvoje na tebi. Neka, nema veze, ajde, mogu. Ajde, ostavim gori, Nikola. Ovo će medje da ubi, tak se zove, ture. I da im vališ. Tamo ih smari s spelojima, tamo onda nabuđiš pauko, nako što bi. Dobar, sad ću ići. Joj, ovaj, ima kao inferno nešto ovaj. Znaš koji ti je pasao tog heroja? Nope. A, ima neku kao budu luku, nešto. Bonus healthy bonus. Da, kad dubiješ minion, dobiješ bonus healthy manu.
Evo ti žabo! Koji se zabe? Ajde ćeo pinče ovdje spati, ajde hvatiš se bio carinu. Idem ja dolom pomožemo. Sad će se doći dol pomožemo na njih. No, ne ovdje ništa. Da, gledaj ovo. Pa ne imaš te čovječe napada po ture, pa to je ilegalno, brate, ilegalno. Beži, da ti. Aurel. Idi back, čuvat ću ja da ovdje. Kuci, kuci. Jordan, ne. Genji može se zaskoči, zato neki. Da li da uzem, a bud pao se ovdje, ili da uzem, a ja. Može. Kad uzmeš? A ma uzem sam pao, kad je bio neko gubi, neki... Da, da možeš pao. Neki glupo. Da to kad napadaju te healaju. E! Da možeš opet istisnuš da prekineš to. Pa će ovaj. O, super. Iiii, bravo! Ah, jedva sam gubio. Bravo. Ajde, dođite ovdje, dođite ovdje. To. Ti mene, samo ti mene napadaj. Sam ti mene napadaj. Sam ti mene napadaj. Ajde bre, pa uđi u ove moje. Treći me njega. Ajde, malo se, malo ću ga blokiramo. Da ja guram ovo ili šta da radim? Da. Guram. Napadaj me. Evo da ja spavat, ajde vidimo sutra u knoćima. Važi hvati car što spio u knoć. A ja ne shvatam pojem to ili radim. Kad pogode, skidaju DPS. Ili u poison. Kao Timo, na primjer. Kada stanu u kažuć i onda im skidu. Quantum. Tam to s mega spoje. E šta sad da uzim? Da li da uzim? Ne. A bur? A, gore. Ja, šta si? Da li da uzim vision? Burno, ja. Ne, ne treba što. Da, to ti ovaj. No mapi, bravo! Heal. Joj, ja će me neko, evo je neka, evo ga ovaj debil neki retardirani, umobojni, zgorio da bog da gleda joj. A, Aurel, Aurel. Nemo nikog u maja, beži bolje. A, joj. A, sad ovdje, pismo, baci, ubij ga, to hajte paukovi. Joj, nisu ga svi glupi pauk. Sad ću, Jordane, na nju. Ajde. O, sam je lijepo stanuo, onaj. Tešt root. Brate, nemo. Ja kad skupim stekove, moću sama bossa. Pa nemoš tu te bossa. Imaš. To ti nije boss, to ti samo elite, ovaj. Pa dobro, ja to gledam ko boss. Evo ga, ovaj. Malo sleep. Mrtav je. Damage. Jebo te vredi igrati ovoga onda idem čovječ. Pa naravno da vredi. Ako je spašava ih je... Aj vredi. Dobro. Oho, ako je me to rešio kver. Pa šta, do peta minuta. Budući Darko na vražu malo. U 14. Čekaj, da uzmem Revusion Spirit ili Gargalon? Raksin ili Gargantavan uzmi. A to. Pa jo. A, to je ovo, a zna. Da istiskaš R da napadaš s njim. Znam. Dobro. Evo su ovdje. Moram žem stekove. To je bila buba. Ej, gle, ovdje su. Neću prošli manu, moja. Ođi te malo. Dajde, nemoj rupe. Šta je ovaj upitnik, R? Šta je R? Hajde upitnik, bad. Ideš na mid, trebaš da guraš fail. Uuuu.
Da dolazim nice. Dobro. Ajde ih ubijemo. Ajde brat. Pa ću neku pentu, a? Ajde, dođe, dođe. Bubu. Ajde, ovaj šupo. Vodi neku borilačku na elitnom kampu. Pa nas troje smo ubili ni četvora, nismo ni trk. Bravo. Ja sam ubili Kjeltu GNG, tako da pošto. A, treba da gu! O, alo, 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 Kjeltu. Eto me. Peron jebeno. Ajde. Hvala lepo. Ništa. Guraj, guraj. Guraj, guraj. Guri nije to radne. Guri ga kuda ti zadnje. Gde su Maju? Gde sam, branila sam gore. Nome ti tako napadati. Bam, bro. Idemo, bro. Ne, ne, nemoj mene, nisam ti ja, ne znam, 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 ja prošao, što je tako urnišao, evo ga idu, ajde uđi, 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 pa ideš kam, mogu sama, opa, gledaj, neki, vidiš ovaj toranj ovde? Ja? To može se pokupiti, da bi to sad ja pokupio, ali da znam. Ja, ja, ja. Čekaj, sad se uzeš... Sad je to, da pasi. Up! Ja imam ulti. Daj, zatvoraj! Može ulti. No, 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 aj, brate, ne, ne, šta je ovaj zapio mene, jur? Ja, grustane, nečki, ne, ne, zapio. Ko je ovo? Da, gleda mi helte. Mene napada nubrak, ne znam, ne mogu da dođe kad ne. Ajde, ma, jo. Oj kur, što je tako brzo, ja pa vidi ga. V mu dajem moment speed. Ajde malo zavajcu njako možeš, kurci. Jee, imam 50 i... koliko? 50... Oh my god. 50, čekaj. Pomoć ovdje. Ajde napad. Napad ajde. Ajde brat. E, odo, da, e, odo, da uzmem još ovaj kak se zove. Ovaj, kam. Ajde. Ne, da ćemo ići sam. Probaj. Probaj. A možda. Ma možda, Zibo, što ne bi mogao. Može. Ne, moram izbegavi taj njegov, zašto je puno stilo. Aj, upa, sve ću raditi da ga uništim. Spider falling. Čekaj, malo se nasim. Ja dođu tudi. Ja sam tam. Četiri da otim. Četiri level. Idem kako. Pa, pazi skor moja, pa će ti biti jasno. Ok. Pazi mi je, da. Guraj, guraj. Ima li koga gledao ko tri? Da gleda njih troje. Koliko lajkova? 13. Pusti mu, jovaj! Ti nemoj, nemoj me uvijek! Nemoj me skrivio! Nemoj me skrivio! Sad sam po me skrivio!
ajde. Stisni vas. Što, kada nas... A? Kada nas tako zarobiš, možeš opet... Možeš opet da reaktiviraš spell. A izje, rekam se. Petla, ali sorry. Sorry. Ma, ne vezme, da znaš sledeći put. Fakat sam vas zatvorio jer ovdje nema tako, nikom nisam zatvorio. Aj, koji sam ja pa. Ne. Ne. Joj, ja se vrijedim. Gri. Riva trije sad imamo. Ali, stani, evo vam za to. Gdje ste ušli jebo? Evo viš. Stisnu sam, 100%. Još taj ovaj nek... 100%. A? Še gledam? Ništa, nije htjela mi se kira on. Stajš? Da. Ajde bre, predaj se, nema to. Sada kaži, to isto mrtvo. Mrtvi ljudi. Aj, malo. Ja sve pomalo. Uj, bih gori. Ja, nisu nam mogli ništa, jel? GG! To je bravo. Odlično. Yeah. Da, da, nešto ga opustili. Gle, svi smo tu. Ovo treba slikat. Ček, stan. Sad ću da slikam da stavim na... Sad ću slikam da stavim na ovoj story. Tako. Ne znam, sad ću probat nekog drugi. Da mame to. Ajde. Oooo. Jesam dobio level up. Čekaj, jesam dobio. Aaaa, jesam reca. Pa nešto da neće. Jo, tu izgorio da bude. Ha? Dobio sam neki skin. O, koji? Tako. I sam onda... Idem piškiti pa dođem. Ovaj Bruze. On ti je, kako kažem, tanky damage heroj. Uđigam bar jedan. Ček, sad ja znači... Nije možeš sam sebe da ubiš. A? Nije možeš sam sebe da ubiš. Sad ću doći. Hvala vam da odigrate Indy za sve. Nije pojma ko je ova. Pa probaj. Koga jedu? Ovo ti je za pušenje. Neko. Ali moraš imati dobar tim koji će te štititi što sada nemaš. Koga je uzeo? Hammer. A? A. Tačno, dobro si rekao. Ko je ovaj? Jazalizus. Hoćam da ponovo igram tanka, ali... To je varijaš, igraš s nama juče. Nije. Možeš ja ti kažem kako se zove Arjen? Kako se zove Arjen? Eh, sačekaj sam sekundu. Imam ti pa 5 prijatelja u hoću. Bing King. No nije on.
Mi sve imamo kolekciju, kasnice, skin. Igru Mario, no. Anu... Uff. Anu... A šta znači Anubarak? Ime Bube. Aaaa... Sad ću vidim face, man. Neki skin sad dobija za njim. Mm-hmm. Pazi, on ti je free, tako da možeš da ga probaš, on ti je dobar. Silitus Underking Anab... Silitus Underking Anubarak. Ja. To ti je neko mesto u Warcraftu. Pa si po tome. Probaj njega, slobodno, super je on. Čekaj. A mogu ga uzeti? On ti je free to play sad. Nema, šta će doći? Pa ne možeš da ga nađeš kuci gore desno, a nu... Aaa, to. Aaaa... Samo napiši Anu. Naćeš ga. Ja sam našao sam, ali ne mogu da igram. To sam ja pogrešio, onda nije free. Šta ću ti kažem, nisam toga bi mogu. Nema veze, ajde uzeti. Ne znam. Da, probaj Sonju. Ona ti ima onako narandžastu kosu. Hajde op. Ona ti ima spell kao Garen onako da će. Ej, idem ja. Ajde čom. Ajde čom s Jerenom. User disconnected from your channel. Put je da se prevučiš ka njima, duplo vete kao da... Udariš u zemlju da skineš svima healthi koji su ispred tebe. A ulti ti kao od Jarvanova ulti. Jedan. A drugi... Točki na njega i zatvorim. Da. Pa polako se skontrat će ako i kako ide. Ima da pišu, a tamo mi vidu je. Koliko je sati, čekaj? A, 28. Tu sam. E, stavit ću voice activation, pošto nema nikog sad. Tu sam... Dobar si ti, Deki, nisi loš, mogu ti reći. Kažem, dobar si. Pa naravno. Šta kažeš, koji si ti level u LoL-u beše? 120, ja mislim tega. Bote, ti si duplo veći level u LoL-u. Ja. Briz neko. Sad ću mene drug. U mene drug. Jer za godinu dana odigro 2000 gameova. Ja sam bio 100... Ne, bio sam 80. E. Znači, on je krenuo igra, sad sam ja bio 80. I stigo me, da sam bio, znači, došao do 100. Level, on bio 170. Čovjek nije normalno. Pa to ti je ono kad igraš previše ovo. Ja sam 130 i neki. Brate, nije ništa sam limiti koje je 400 neki. Kao ovde što je neko, na primjer, vidiš kao na lik 1100 i neki level. Bolesti. Piš. Kaže, bukvalno no lifer, kaže da... Šta povređuš taj mikrofon je, šta ga udaraš? Ne udaram, pada mi, kad sam slavio, pada. Joj,
je meni bulja u trnju, znači. Ti mali igraš samo Butcher, a? Mhm. Igram ih sad. O, lepogi. Evo ga i... Sad znaš, ako bi gifto nekom neki skin da neće imati za... Battle Pass, jebiš. Joj, kaj evo, kaj ja jasno, znaš... Gdje ja idem? Sad mi se jedu one viršle, jebem ti sunce. Vidiš, idem ja gor, idi si s njima. E, slušaj, Deo, na ovoj mapi dobijaš chestove neke koje ti dropaju gold, znaš. Da, ovde. I ovo, uglavnom, taj gold predaješ nekom piratu i onda taj pirat puca na njihove tornjeve, da znaš. Pa sam, kao na plaćem ga da pucam. I kampovi ti daju isto ove. Gold, da. E sad šta je on uzao, aha. Ti Deo možeš opet solo da ideš. Aj, nemojte tu da se fajtate, tu. Nemoj, pusti. Pusti nek uzmu to i samo idite na lane. Da, rekao. Sad znam koliko bliže da odješ po tvoju ovu kulu, nek lol, treba 2000 godina da dođeš i ubiješ. O, nič treba pomoći. Pobići ću, da? Odo da spavam, ne mogliš, ajde. Nemo. Vači se mi na streamu. Majo, pazi, nemam ono da te privučem, tako da igri safe sad. Fail je ovdje. Idem back. Sad će heal da padne. Joj, ne radim ništa da. Ajde, ne tamo dolo. Ne, ja ću. A u? Branite da ne predaju ovdje. Opaaa! Pirate. Beš. Aaaa, svaki. Stiže, Maja. A ja se vrtim, ali upem. Nemam mane da znate, tako da igrate pažljivo. Jaaa. Oči ka razima. Ajde. Me zezaš! Jaaaj, koliko... Sreće, ima li. Ništa, jedno da se povučemo. Pa predat će. Ili neko povuka, evo sad ću joj doći, dobio sam malo. Šta, ja da povukam s bušerom. Evo da, dozim. Ti Deo nemaš manu, tako da... Možeš samo da ostaješ. Ima nešto malo. Da, samo drugi kudra. Da, pošto, ne, ti buku nemaš malo, ti imaš neki rage, kao? Imam klikne energiju. To da, energiju, da. Znam što se, ne konstantno, ne. Ne ponavljati, moram. Daj, ni molim se. Da dobim glas smash. Oho. Nooo. Opa, sam uletio u cenju. Dobre. Sjajno. Tracer ima 11. E, odo ja, ovaj, mid brojem. Nisam back.
mid. Evo. Aj, fail, fail, brate, fail, gledaj ovo, ja gubim, a. Prekinu se mi. Pante mi se vidi. Aj, jebeni se. Tako. To nije imao dva supporta. Da. Nema da pomogim D. Eo, he's gonna rip. Ti se traži. Ne mogu sad da pomogu. Nemo, a... Dolazim, dolazim. Ne smiju on. Da je on kill my posla. Motherfucking D. Evo ih. Uvijek razim opet. Nećem sam da budi me. Imamo da predamo, predaj. Idem sad na lane. A jebem vam. Idem sam malo back, da pa ne mane. Tracer ima 15. A, je to mi predao? Da, jesmo. Sweet. Gore malo mora sa očinima. Pazite da Tracer ne preda. Jao, za malo. Back na manu. Povucite se. Nikuj denet, brata. Beži da je u nazad. Gdje si beži? Ja mane. Dolazim kod vas. Materinu. Tracer će predati vjerovatno. Pa predat ću. Tu sam ja. O, sad ti se pratimo što sam. Ej, oja sam to. Ajmo na mid, idu svi na mid da pomogu Tracer. Niko povuci malo samo. Stižem ja. Nižu toći ka meni. Joj, pobegla, jebote! Jebo ih dva healera u dupe. Net! Mid, nema da preda Tracer. Pošto je tu se vrzno. Maja, ti stanuješ, mislim možda da ti ja ubijemo, pošto ja sam mojim glasom smešao. Ali ona se meni izmakne. Ja kad krenem sa E na nju, ona ovaj mi pobegne. Al, jel ti prekine skroz E, mislim jel ti stavi na cooldown ili? Da. A ja i dalje moram kliknut kako bi potez ovo uradio, ček možda. Ne. Ode nisam aplavio. Kako je glupo, brat. Prelazim. Are you leaving, brat? Ja. Ajde, level 10, brate. Moradim, inter. Piš, ne. Ne mogu. Mrtva sam. Jo! Eto meni! Ne vidiš kako me pobediš? Sada uzmem lip i ubaš... Pomoć! Ne, ja mogu, beži, samo beži. Idem ja. Jebik. Mada sam od... Idi do. Go down to more! Neee! Ja, drate, da sam svi... Gledaj ovo, ma jes. Jebite mi još na tome. Jebe. Predaviš. Eto i Tracer. O, tak, o, tak. E, neko vam, kupe. Super. Dole. Odo dole, idem. Dole. Tižem niđa.
Ja stižem. Ultam, Nikola. Ne, brate, nemoj mi. Ko mene, brzo, ko mene, liče. Evo, pekam te. Če mini nubika razio. Ajde, predamo. Trešet glava. To će baci V, baci mi. Bravo. Ajmo dole kam. Ajmo dole kam. Ti tracer levo 70 neki čovječi nisi. Ne, ne, ja mislim da je 50. Dodim, ej! Gore idu, idu na naš kamp, gore. Vidim. Svi su gore, pogledaj koji pušta. Uš si, dolazim. A to... A tamo gdje kubijemo. Brze. O, daj ti mečete! Nam. Ako zagusti, ja mogu da ih, da ultam. Vrtim se i sad sedam. Vrtim se i miniona. Bravo, bravo. Jo, ja sam radim W, joj napad. Ne, dolazi Gul'dan. Kako se healaju? Pa imaju dva supporte jebene, kako mi to ide na kurac, vrat. To boki bre, ne boki ovi deki. A, umrijet, nemoj se. Idi ko, e! Ajde. Još, ti su bili lovi, jebate. Izvim. Ja sam bio ovo, mene je ubio. Još fe je bilo nazad samo ko smo ubio. Da ja su na mene. Imam 9 golda. Opa! Opa! Idem. Idem. Nikdo ne igri! Nikdo! Nikdo! Možeš sa mnom? Sorry, ne trebaš. Da, trebaš. Ohohohoho. Imam 9 da predam. Mrtva sam. Naravno, dok mi dođete. A jebi ga. Pa jebi ga. Pa ne mogu na 100 strana, Majo. Pa imala sam tačno da predam. A njih dvoje tu predaje. A koliko treba da... Jurite Tracer. Nikola je krenao jedini zvolen. Ja sam tu bio. Ja, umri. Nećete me ubiti. Umrite. Nećete me ubiti. Zašto imaju dva supporta i to je to? Nisu problem dva suporta, nego su problem što se ne ide zajedno. Booster, ja dobro ima njega, nemoj biti, moramo svi dugo da ga zajedno da bi odšli tamo. Pošto ćemo umreti. Ne, ubi! Joj, obje zbogo!
A daj, vidi je, kurva smrdljiva. Jebi ga, znači ja ne znam gdje da idem, brate, ne mogu, ili ovog, znači ne mogu. Koliko treba dat konjca ovom retardu mrtvom da pušu? Više ti smo mapi. 10, treba još. Ova, on pravi. Evo mi gdje oko sam se. Ne sad da završim ovog zadnjeg što sam se imao. Oh, shit. To imam kamp, brate. Kamp, imam kamp. Dođite ovdje kod meni, Maja. E, ja odo vam. Odo da provam da dam ovo. A eto me prvo da... Nemoj me stanova! Nemoj me stanova! Nemoj me stanova! Nemoj me... Znači zaleti se, jebim kevu. Neće pobjeti. Evo ti na sve. Hajde da mu dam 5 konca. To je to 10. Bravo, aj sad. Tako to valjda izgleda kad se gledeš. Uuu, 12 konca. Kurac, bravo svima. Ajde, radite sad. Dodane kao. Imam mi to očisto. Dodim na njihov kam. Dobro sam ti. Dada, sam ošao na njihov kam. Dobro. Ne, čekaj. Nemoj još čekaj. Ne ti ovog. Ne. Ne. Čekaj, odo ja mi. Još dva konja nam treba da predamo. E, tamo on gleda onda uzme ono i kraduće moj. Ko ima niče, aj niče. Gdje imate dovoljno? E, doista vam sa mnom ima. To je to. Oooj. Ajmo mi pušat, bo! Pušaj bot. Okreći se, okretao se na 50 minuta. Kakvi je ovaj 3 kill, sine, moj ubiješ za kak se pravi. Tako je, bre. Malo teži game, malo jebio. E, vidite kako malo pravo, znači kad smo svi krenuli zajedno, ono smo preokrenuli i jebili ih u guzicu. Već drugi put je mi pisao, ovaj mandu ima. Tačno za ovaj ovak, ne.
Baš jedan. Šta kažeš? Još jedan game. Možeš još igrati. Ja ću šempa, neću više. Okej, ajde tamo ni šempa ću idem da jedem, ali konačno. Nisam mislim, fire i roll. Epic po, daj nešto, please. To! Epic Steam! Where's your love bug? Anubara. A, za bub. A, ja. Epic. Ljubavi. Ja vidi skin, ja imam za bub. Kako su tu iste poruke? Kaka, to ne... Vidiš, odi običan skin. Ja? A, odi za bub. Vidiš on kao... Ja. I Starcraft ako si igrao, ako si čuo za igru. E, imam još 6 giga, će mi biti dosta. Šta? Šta 6 giga? Šta skidaš hoc? Kako ima 6 giga na grafičkoj? Mislim, možda na hard. Mi šao pa idemo. To su uvijek uzimo, a čekaj. Čekaj, ajdem na mid. Pa nije, ja sam uzim ovaj kriz. Ne, on je ljubitelj koji uzima, tako? Da, ja ću promo. A kad igraš sa tankom, onda uzmeš oni srednji. A ovaj skin je baš cool. Aaaa, Junkrat. Valera. Uh! Guh! Nisam to rekla. Nam srce moj. What the fuck, ova je nevidljiva. Nema jo. Koji save nas, bro. Nemaj, nem. Sve mi na cooldown, izvijem. Pa jeste, brate! Mijako... Smajački stih! Ima dole. Srce. Ima tolike attack speed. Ali Valera, da možda nam dođe. Ne.
Opet mi sve onako, onako non stop healom jebeš ga. Da, da, sam osao ovaj kamp jedan. Jel. Pa, nemoj, nemoj sad. Ne možeš ubit će te. Basic me ubio, bro. Dođi gore, niđe sve s nama. Evo, sad ću da ti kažem grešku. Reci. Napala sam Valeru, skinulo je više od pola helta. Vi umjesto da ste uleteli da uđemo, ti si mene povukao od nje i šta se desilo? Ništa. Nisam obratio pažnju, iskreno. Gledaj. Zbog neobraćanja pažnje... Htio sam te spasim. Šta je kao treba radim? To što imam 7 stekova, a nema veze. Moramo da ih napadamo da odbranimo. Ajde, idi pa ću te spasiti. Jesi uzela? Nemam ništa bukvalno, beži. A ja? A ja ću se žrtvovati da ti ne umreš. Ja tekno. Što ste letio sam? Ne, ovati. Moram back. Dejan, dobro. Idi s nama dok ne sakupim stekove. Hoć. Posle. Ante sam gor sam da... Dobro pisati. Dokupce. Trebam ja pomoć oko kampa i... Ne.
Treba smo zauzeti onaj gor. Ne možemo. Puši dole, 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 ne mogu li. Oj, brate, otkrio više jednom pogotovo, ima da počinu. Na prvi gledu. Zlati, zlati. Zdej! Bravo. Ovo će, ne daj. Ne daj, ne daj. Dobra. Idem da im targetujem. Jaj, sam. I gonna target you. E, ne, nema. No, si failo, uzima se ne. Gle, pa ne mogu još. Ajde bre, dan. Aj, više, ba, mam minion, ajde, sklam se sasno. Daj, brate! Evo ga, idem kap... capturing, capture. Ne, ne! Neću gledati. Ubili su. Ne dam. Ne dam, ne, nemo se prigrimo, nemo se. Beži, Nikola. Beži, Nikola. Beži, Nikola. Sada ću da beži. Ne, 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 ne. Dejana, sam malo gledaj mapu i ne, ne ostaje sam tako u njih. Pozva, znam, trebao sam srata, ali pokrio sam da ostanem što duže, a me uopšem. Hvala je to trende, trende da i miđi. I sam bježi. Tu sam meni. Šta si tu, šta ja da uradim na njih pet, šta ja da... Tu i niđa, ajde, ja mi se nerviraš ovo majo. Kukulu normalno, šta se nerviraš? Ah, evo, zamro sam. Ne, gdje? A gdje ste? Tu smo. Ja tek došao. Eh! Stri! Da, fail, brate, maku. To ovaj nema mani, to to to. Ne, gdje, odi, kutko. Kutko, vam. Od bit, od bit, od... Dene, šta radiš tam? Gde je, dođi, s nama dođi. Jebo te. Mam, ja sam si izgleda. Znači, Valeri i... ovoj, Johnny je ostalo nula helpa. Sam mi rekao bio tamo. Na vas, jer ako nam postavio na rizu. Ja zaletio na ovo ko debil, zato što tako zove. Zato što je nije imao mani, pokušao sam da ih sada da kažem kod ih pomogao da ti bilo. S nama samo budi deo, dobro? Ajde, to je to. Ni, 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 Nani! Ne, to je ja. Molim te, piti. Idem da. Ponovo je pobjeglo sa nula helpa. Moraš da mi udari, da kao si nije važi. Čekaj maj pa onda idemo. Ma koga vam? Prvo ne vidim da li mogu bossa solo. Nemoj sad, nemoj sad, ne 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 ne.
Nemoj sad, molim te, Nikola, dođi prvo da uzem ovaj. Šta da uzem? Aha, to je dalje traje. To što to je dalje traje. A nismo još uvijek uzeli. Ne, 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 izađi, brate, što je ovo? Znači... Nema šanse. Znači, oču, ona se sklepila za mene. Nemojte me baviti. Ako budemo tukli prvo Joanu, ništa pobjedi ga, ali? Znam. Dobro, ne kažem. Mislim ja support, ja svako ne dajem nikada damage. Ajde, dolazim pa da provamo nešto, ajde. Da, samo ako ne umremo, ali... Vidim da se svi zaletimo odjednom. Drugačim. Pa nisam ja bio tu, jebem te ustava, ajde. Ne ti bre, nego... A? Ma ne ti, nego... Val. Dođi ovde, jebote. Joj, no, pa to si ubio. A to? Nemoj, John. Evo, vidi. A koga da napadne, brate, kad si vidjela, što? Bilo koga sasina! Ja ni ne znam, ni Deckarda. Mislim, znam šta je sasina, ne znam ko se. Dok se ona napada, ovi nam urnišu ne. Ova napada Ivana. Meni napada i svi. Eto, znači Vala! Juuu, kako će dobiti reporte, kako će dobiti reporte? Nemoj da reporte. Nemoj da reportiš. Nek puša jedno. Ma, iskreno dosta po svoj. Nekad. Ne mogu, brate. Ne možemo. Ne, hoćeš, ti ćeš. Hoćeš.
rana, jedino ono sad pasu, ja nisu imali kakve da je kampe. Treš boje. Treba platiti ovo. Ne, pa ne. O, konačno. Stekovi. Nekako kako na desnoj strani baš loše mi vidi. Na levo. Nema, dosta mi ovog game. Svojit ovaj dol kamp, pošto se jedno nema nikakvi. Možda sam čekaj sad mi gruži. Zvuki. Uvijek. Ne, boss sad. Ja nemam damage, nisam. Gdje je doj s nama? Ne,
Bravo, me. Hajde, Bog se više! Koliko ti treba da se postavi? Nema šancu ognja, može variancu. Dođi onda s nama. Ajmo sad da odmah napunimo support. Maja, Maja. Kako volim kad tako failaju, znači obožavam. Help me, ako može. Jebote, šta je s ovim Junkratom? Nisam mogao to nikako da ishealam, izvini. Šta? Brate, Junkrat, koji kurac? Oj, prestani, bježa! Pomozi im, ne nam juri. Beži, beži. Shit. Podat me u... Ot! Joj, nisam to neće! Ljubav će, reće, ljubav, reće. Da sam da napišem, joke team. To neke... You are is boring. Si već to treba da... Ajo. Znači jedino da probamo da uletimo, to ma. Nemo. Jebo, da više dola, sam spiče, nešto da je gum. Napore. What? Ne, gledaj ovu. Ne, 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 ne. What did you say? Šta je bio, ma? Nešto neki mi napisao nešto, ese jogo temno, tem. Vaj, da dao se igra na Steam. Gde si pinči, hoće li biti sutra Fortnite, to će. Sutra će biti. Ja otvaram kutiju. Pa će dobro. Rare mecha se. Šta će dobro. Aj nek me neko udari. Mnogo uvijek uvijek. Ništa, neće više igrat. Da ti izlazi. Aži. Hvala ti si igra. A? Kažem hvala ti što si igra s nama.
Ništa obavio. Ajde, čujemo se. User disconnected from your channel. Aj, zvagalo mi sve. Thank you.
Okej, završavam live stream, tako da hvala svima koji su gledali i pozdrav.